Thank you.
Thank you.
Tää koita on Jer ja radim streaming, da, ja radim streaming, a oni treba da obezbede ovaj wireless. Pretpostavljam da je to u pitanju. Aj, sad ću da pogledam. Sad ću se... Ali ako ja ono što ja mislim, to se čeka SBB, a oni će wireless da postave tek sutra ili u ponedeljak. Ali šalju vam ja radi to broj, pa vi vidite sa njim, jer mi ovdje radimo streaming sa nekim našim internetom. Evo, za second.
Rezultat, pošto ne vidimo da... Thank you.
završe tekme, obiđeš sve i nije li posrinjeni. Ne, ne, to sam im sve prijavio i da bi to a to je ovo, baš ovo. U ti koji si ubacio deki u dvorku, nema stika. A si deki uzao stik? Nije. E, pa to je taj stik. Zavisio mu sve i trebamo odnositi to. E, to je taj stik, to je taj stik. Nije, nego ispao, nisam znao odakle je ispao, pa sam ga poneo sa sobom. Borgica, namjećao sam već sve. Što si to ti kažem? Znači, ima svi ja neko teki. Ja imam ovdje ovaj Unify wireless, koji je full. I ne znam kako da potražim sa kompom. Jel preko tetelinga ne može tetelinga onaj mobilni zaklju? Može, djeli. Ali ne bi li wireless. Nego onaj. Da. Ali može Bluetooth, ali ne mogu tamo da pokrenem Bluetooth. Ajde, da rešim. To ćemo smislimo nešto. E, i tu, i sve je tekme bacili. Da, da, da. Znaš što sam napisao? Dakle, to je tekme iz kategorije. Ne, imaju. Da, da, da. Znaš, da se zna. Imao 45, 160. Jes, jes. Da ne bi se ne bi zbunio. Okej. Dobro, dobro. Ja ću dođem poslije ti lagi. Može, dalaš mi prvu rundu, pa ću ja na drugu tešku igrati, zamedno. Ovo? Onda ti je lagi, lagi. S ove strane, ovako s ove strane. Znači da ima to prošlo. Da, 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 s te strane. Ja tu se jedan prošao, nešto je prvo. Jer imaš lift i ovdje, ideš s ove strane, to se spustiš jedan sprat, pa onda ideš. Lakše ti je nego izlaš. Da, da. Da. Sure.
problem, Miki. Ni mi nemamo wireless. Jer ovi SBB još uvijek... Ne, nisu ništa rekli. Evo, on ima laptop neko u žicu. Daću mu ja jedan moj stik. Daću. A gdje se on nalazi samo? On je moguće da me on zvao predno 10-15 minuta. Sad ću ja da ga zovem, rešit ću mu ja, sad to daću mu ja jedan moj stik. Važi. Važi. Važi, važi. Čel. Sad sam se čuo sa Mikijem, da bi vama rešili problem. Ja sam trenutno za kamerom gore snimao ovaj teren 5. Pa ne mogu da se spustim do vas. Ima šanse neko ovdje gore do mene da dođe da mu ja dam ovaj internet, da ovaj stik jedan internet za vas. Da vi možete da koristite za te rezultate dok ovi ne osposobe wireless. Stik se ugura, verovatno treba da se ona završi ona instalacija, ali instalacija je samo ono okej, okej i ništa više. I to je ceo problem. Važi, znači ja sam ovdje gore i snimam teren 5. Važi.
se Boris. Ako mu treba nešto, neka me zove. Ako mu treba nešto, neka me zove.